Pevačica Goga Sekulić rešila je da se po svaku cenu orodi sa koleginicom Anom Nikolić i njenim mužem Rastom. Folkerka je bila sprečena da prisustvuje proslavi povodom rođenja njihove ćerkice Tare, ali ih je među prvima pozvala i čestitala im. Čim joj je Ana poslala bebinu fotografiju, Goga je prokomentarisala: "Ona će mi biti snajka." Budući da se Sekulićka trudi da zatrudni sa mužem Urošem Domanovićem i rodi mu sina, možda jednog dana zaista postane Anina i Rastina prija. Jednoga dana, kada bude rodila sina, ako Bog da, voljela bi da se on oženi malom Tarom i tako bih postala Anina i Rastina prija. Malo šala nije na odmet, kaže Goga sa osmehom. Stvarno ih mnogo volim i drago mi je što su ostvarili san i dobili prelepu ćerkicu koja je unela neizmernu radost u njihov život, rekla je za Kurir pevačica koja s Rastom i poslovno sarađuje. Goga i Uroš odlično funkcionišu u braku i nadaju se da će što pre dobiti dete na kom rade već pola godine.